Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Na sajtu smo Li Česa i pred nama je novo kolo šahovske online Bundeslige, najmasovnije šahovske online lige na svetu. Evo još 2 minuta do početka, pa ćemo preći na... nismo ovde, nisam dobro otišao. Evo da vidimo, da otvorimo. Znači, izuzetno maso, ovo je prva grupa. Ovo je prva grupa. Ali mi ćemo ići na grupu 5B. Zanima nas ova ekipa pod rednim brojem 1. Šah sa Dmitrijem Šukinom. Da vidimo kako to je ekipa u kojoj ću ja igrati. 8 igrača. Igraće se 3 plus 2 tempo. Da vidimo. 3 plus 2. Da vidimo. Aha, popunjeni smo dobro igračima. Dakle, imamo više nego što je potrebno za bodovanje. I dok iščekujemo, evo vidimo i te ekipe. Znači, 8 igrača se boduje. Pa ćemo vidjeti, evo, ova ekipa pod jednim brojem 2 je ekipa u kojoj su uglavnom srpski igrači. Tu su i ruske ekipe, znači borba za prva 3 mesta i za odlazak u viši rang. Čini mi se da je ovo do sad najjači online turnir na kome ću igrati. Počinjemo, ne verujem da će mnogo komentarisati u toku partije. Blokadna varijanta francuske odbrane, standardno na mom repertoaru. I ovaj nastavak gde pokušavam brzo da promenim belopoljnog lovca.
Odlična pobjeda na početku. Vraćam se odmah u turnir, a igra se arena, naravno. Evo, i ja sam prvi doneo pobjedu ekipi, iako to ne znači puno na samom početku. Vidite, samo nekoliko partija završeno, pa i ne mogu lako da budem uparovan. Opet francuska odbrana, sad će biti Rubinsteinova varijanta. Opet standardno na mom repertoaru. Pozicija koju sam bezbroj puta igrao. Mala prednost Bejlog. Nešto je brže u razvoju.
Nisam baš siguran da je ovo dobar potez. Dobro. Mislim da ću uploviti u... Pošao sam se žrtve na F7. Naravno, menja, mogu da otvorim deo liniju. I to ide na D2. Odlično, odlično, zaista dobro. Da, igra se vrlo, vrlo oprezno. Moja minimalna prednost. Vjerojatno će ovo završiti remijem. Da, to je ona sam. Ja mislim da je ovdje ipak mogu nešto da igram na pobedu. Da, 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 da. Da. A3 je bila njegova greška. Naravno, ja ovo neću uzeti. Nadam se da mogu da ga istempiram sad ovdje. Da. Da li ja ovdje mogu da... Ajde, moram ovako da idem. Bravo, odlično, odlično moja igra na startu. Dve pobjede. Londonski sistem. Novi deo mog repertoara.
nije mi poznat iskreno rečeno ovaj potez. Nešto bit će to neko menjanje figura i jednaka pozicija. Ja to u principu. Nemam ništa protiv tih izmena. Možda malo na njegovu tačku D5 budem mogao da pritiskam, vidjet ćemo, ali to je još veoma daleko. Ove izmene su u principu korisne za mene i sad nekako da probam da malo prvo lovca 3, ajde, idemo tako. Napominjem da se igra na 3 plus 2. Dakle, partije u slučaju da odu u daleku završnicu mogu se produžiti. I znamo da uzimanje berserka igraču koji prepolovi vreme oduzima i bonifikaciju. Dakle, on je ovako odlučio da igra, da žrtvuje pešaka na D5. Pa dobro. I nešto sprema na H. Sprema žrtvu na H3. Aha. Hajde, probam da uzmem, šta drugo. Kad je već žrtvovao to. Verovatno ću trebati dama F3 da odigram. Aha,
on žrtvuje i ovo. Pa dobro. Da. Da, zgodno, i u ovom smislu. Da ne smijem da uzmem kako izgleda. Problemi, nisam se ovdje dobro snašao u ovoj poziciji. Sam mi preti mat. Da, vrlo teška pozicija sad za mene. Da, nekako vam to vrlo lepo izveo. Da. Da. Šteta, šteta. Lepo je zakomplikovao poziciju i šteta. Imao sam dve pobjede. Mogu se imati 4 poena. Iako, naravno, sve ovo dobre igre. E sad na ovakvim ligama ovo je moguće. Igrač puno slabijeg ratinga, ali često bude ovo dobar igrač. E sad, ja protiv ovakve sisteme ne igram one poznate varijante. Spremam E4, zapravo to mi je ideja. Naravno, ovo je jednaka pozicija.
Da, on će sagurati ovo. Nikad baš nisam znao da odigram ovakve pozicije. Šta će ovo iz... Kako će se ovo rasplesti? Te da prvom da branim to. Dobranim. Branim to pešaka i da priđem kraljem. Slabije stojim sa vremenom. Teška pozicija. Hajde da malo usporim te njegove pešake i da ja krenem. Ima pešaka više, ali pitanje je šta od toga mogu da iskoristim. Da li mogu da pokrenem a pešaka? Kad bih jednog topa promenio, moram da igram brže sada. Ništa, moj pešak mora da ide napred, priđem kraljem pa probam da... Da malo zadržim te njegove pešake. Da, vreme mi ističe. Moram nazad izgleda da se malo i branim. Pa dobro. Onda uzem onda ovoga. Da. Onda ovako. Malo vremena imam.
Gledaj sad kako su krenule pretnje po prvom redu. Dobro. Da, bude ovo vreme. Da. Remi, igrač nerealno niskog rejtinga, na igra odlično. Zaboravio sam, kažem, 100 minuta se igra, evo još je ostalo. Sad, evo, ekipa je na prvom mestu. Vodimo sa 66 poena. Ovih mojih 5 poena je zapravo u ovom zbiru. Evo da vidimo sad to niže. Čeho, dok me, a, da vidimo ako me ne preduhitri upaljivanje. Evo, 5 poena mojih ovde. E, sada igrač. Jači od mene. Tingu. I ovo je pozicija koju sam bezbroj puta igrao. Sad to treba igrati precizno, tako, izolovani pešak.
Nisam se ovde baš dobro. Pocenio sam ovo ovde. Izuzetno i brzo odigrao. Sjajno, prevideo je ovaj mat. Prevideo je ovaj mat. Ekipa je povećala vojsko. O, sad. Ovo su sad slatke muke, igrači mnogo jače. Moja dobra igra. Sad ovo je ono što ću pokušati da odigram, dakle počinje kao londonski sistem, a prelazi u pirčevku. Eto to probam da igram, igrač puno jači od mene, tako da nema šta da izgubim. Ne, ne, greška, jao, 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 jao. Ništa, bolje odmah ovo predam. Kakva greška, jao, jao, jao. Dobro. Nije lepo vidjeti ovako poraz u 8 poteza, ali možda je bolje da se to desilo sad. Ako sledeći bude poraz, onda ću napraviti mini pauzu. Retijevka, vrlo često ovakve pozicije nastaju.
Da, on se ne može da uzme dalje, tako, nadam se. Može da proći. Šta da uzme? Da, to su te sad neprijatne pozicije iz retike. Sam srećom on ovo nije odigrao dobro. Mogao je zaista da me stavi na probleme, da je otprimio ligu skaka F4 ili skaka B4. Moram pod hitno ovo da, moram da razvežem ovog. Ovog lovca sa B7. Da. Bit će problema sada. Loše sam ovo izveo. Da, loša, da ste im preti je 5, puno, puno toga je sad problem u mojoj poziciji. Da.
da. Izgubljeno. Sad dva poraza za redom. Ipak da igram još malo. Evo, uvodimo i dalje. E, sad je to onaj slučaj sa... Vjerovatno jak igrač sa nerealno niskim ratingom. Sad se mi ovdje nadmudrujemo ko će da uzme prvi. Da, on uzima zato što sam ja napravio rokadu. I on igra je pekali, da, on je brži je znači. Dobro. Da, lepo je sačekao s rokadom i sad je prvi, sad ja moram brzo ovdje nešto da odigram, kao da će mi ovdje, će mi ovdje baš napasti. C4. Da otvorim poziciju. Ovdje ću morati uzeti i na H2 ići. Da, morat ću, tako, da. Problemi za mene. Ovdje mogu da odigram F3 i da priđem kraljem, sad je to mi. Okej, da probam ovako. Da, sad mogu topovima. Igrat će top D3. Neće. Ajde. Lepo je sve ovo izgleda. Ja.
E samo meni daj priliku da menjam ove topove. Sad više ne napada na... Na D1. Da. A vreme mi curi. Ajde ipak da probam da uzmem pa šta bude. Imam baš mnogo izbora. Da, naterao me da potrošim vreme. Veliki problem iza me, da. Nema šta. Pauza. Ajde da vidimo kako stojimo. Kako ekipa stoji. Vodimo sa ne tako ubedljivo. E, sad evo ja sam sa ovih 7 poena da vidimo. Aha, to sad ja ne mogu da vidim kao inače. Moram da se vratim. Nadam se sad, da. Ja, meni pauze. Za predah. Još jednom da vidimo ekipu. Evo nas ponovo u meču. Ekipa je dalje na prvom mestu. Iako prednost nije takva da sigurno možemo da budemo prvi, treba još dosta dobre igre. Ja sam trenutno, da vidimo koji. Evo ga, no, pa tjet, ovo su zaista neprijatne. Ovi igrači sa nižim rejtingom koji dobro igraju, oni se pojavljuju na ovakvim ligama. Već sam jedan takav poraz imao i... Neobičan redosled poteza. Ovo standardno radim u ovakvim pozicijama, pokušavam izmenu
Belopoljaca. Sad prilika da skočim na E4. Bilo bi idealno kada bih promenio, kada bi njemu ostao taj lovac. E, to je ta, čini mi se, poželjna situacija koju ja sad imam. Skočit ću konjem na E4 i taj konj je večan na toj poziciji. Da. I sad nekako treba da iskoristim tog njegovog lovca koji loše stoji. Pitanje kako to uraditi. Svojit ću sad ovog jednog pešaka, pa ću vidjeti šta ću dalje. I opet taj konj ide nazad. E sad, kada bih pokrenuo svog C pešaka, to bi zaista bilo dobro. A ništa, da probam to da radim. Da idem napred. Imam pešaka više. Ne daje mi se taj skakač za lovca, ne znam kako da prođem. Dobro, ja sam sad u principu uradio ono što sam naumio, da on se sad brani, ja
Sad jedan top u odbranu, jedan napad, sad ću da probam. I drugi top da dođe. U napad. Samo moram baš da igram, malo vremena imam. Kakvi problemi sa... Dobro. Šteta, šteta, ispustio sam ovo. Bravo, mat, mat. Uf, rejtinga ništa, ali značajni poeni za ekipu. Evo, ponovo sam u zbiru. Nemamo veliku prednost. Problemi sa ovim softverom za snimanje. Na H6 i na H5, taman tu vam smeta. Pa ja mislim, nisam odrošao igrao. Idemo ipak neku akciju na kraljevom krilu da probamo. Naravno sad H5. Sledi. Da, onda.
Mogao i da remiziram ovdje, da uzem na h5. Neću mnogo da razmišljam. Idem na to. Onda zapitam još jednom. A šah je da. Zato što nisam sklonio kralja, sad me košta iz mene. Šteta. Šteta. Sad moram da menjam dame. Da. Šteta. Tu je verovatno nekde bio dobitak. Šteta. Šteta. I on je sad pogrešio. Nisam ovo vidio, dobro sam imao sreće. Da se to pamo nema šta. Ovo je ništa tu nima. Šteta. Šteta.
Da, izgubio sam ovo. Burna partija koja je. Ekipa vodi minimalno, bit će drama. Evo, to je ova druga ekipa od kojih sam uglavnom gubio, ovo je naša ekipa. Na drugom mjestu. Igra se na 3 plus 2, partije dosta dugo traju, vjerojatno nema puno igrača. Aha, zaboravio sam da se pridruži. Pardon. Čudnim redosledom poteza, ali ono što sam želio, Rubinštejnova varijanta francuske odbrane. Sad je to ona opasna situacija gdje mi prijeti. Prijeti da uzme na F6 pa na F8. Izgleda moramo. Da, napada me. To je lepi napadački potezi s njegove strane. Da. Šta? Pa rekao bi se, a kuda ovo moram da odigram?
Šta to, nisam ovo precizno odigrao. Trebalo je da imam neku kontraigru, a gledaj sad ovo kako ispada. Da imam zapravo u akciji. Da, i ono ovo menja sad. Moja jedina šansa je sada ovde brzo proguram e5. Ovde pešake držim. Nadam se da nisam pogrešno ovdje procenio. Da mogu da idem na pešačku završnicu. Bilo bi lepo da ovdje održim poziciju. Da, neće niko da forsira. Dobro, zadovoljni smo Emil Mugovica. Da, pojam za ekipu i povratak u turnir. Vidimo kako stojimo. Drama, evo drama. Izgubili smo prvo mesto. Trenutno. Irijeta Velijeva, naša poznata igračica. Evo, po treći put će biti ova pozicija i sada. Hajde da igramo onako kako se to preporučuje.
Sada ne mogu da napravim malu rukadu, da ću F3 da odigram. Možda bi ovo mogao i da uzmem. Sad ću nekako provesti F4 ovde. Idem i E4 da odigram. Nadmudrujemo se u ovoj poziciji, pokušaj da promenim sad lovca preko h6. Ona vrlo brzo igra. Da, i ovo. Ne, nisam dobro. Jao, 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 greška, greška. Velika moja greška. Trebalo je to B1. Srećom ona to ne vidi. Mogla je uzeti na H. Velika sreća za mene. Hajde sad to B1 na druge. E sada, ne mogu istovremeno i da zadržim napetost i da čuvam F2. I šta, uzet ću, pa ću oponirati. Da, i rekao bi se sad da će se igrati bez mnogo rizika do kraja. Ja mislim da ona otišla na pogrešnu stranu.
mogu da sada. Pa ja sam sigurno brži. I dajem šah, to je bitno. Dajem šah. Sad treba polako ovo. Sad uzimam i ovo i sad je lako. Odlična pobjeda. Verovatno je svaki sad poen bitan. Ponovo vodimo za 3 poena. Zaista velika borba. Koliko ja to imam? 12 poena i ja sam u zbiru. To je jedan od onih igrača, čini mi se, kojeg koje sam već jednom izgubio. Da, izgleda da je to taj. Neću mnogo da filozofiram. Da, ista ta pozicija, potpuno ista pozicija koja je bila i u prethodnoj partiji. Mislim da ću sada, samo ako ne uzme, uzet ću ja na deše. Da, hoću. Mislim da ću sad ja biti brži u tom provođenju plana. Dobro. Sada ide moj koji najpred, to je. Mogu čak i da ga promeni. Pa drugi konj je tu. Pa F3, šta sada? Šta drugo?
Sve. Bolje stojim, mislim da možda i ne stojim toliko bolje koliko je. Mislim da mi je pozicija mnogo lakša za igranje. Ajde, probam to da promenim. G4 i promjena topova. Da. Sad, šta može da se uradi, da vidimo. Šta može u ovoj poziciji se uradi? Ništa nam s ove strane ne može, očigledno. Dobro će njega poterati sad malo. Ništa, polako. Da, ovo sad mora stoji. Kad on uzme. Malo vremena mi je ostalo, to što, treba da sprečim sa to, da prođe ovdje, krem i da izvučem.
Da, smislio je on to. Dobro, vreme. Dobro, vreme. Ima kako stojim. Prava drama od turnira, evo, za dva poena smo prvi. Za dva poena smo prvi, zaista. Evo da vidimo. Za dva poena smo prvi, imamo moj rezultat. Jedna, dve, tri. Jedna, dve, tri, četiri, pet pobjeda i jedna, dve, tri, četiri, pet poraza. Što uopšte nije loše, i dva remija, znači 50% osvojenih poena za ovako visok nivo uopšte nije loš rezultat. Hajde da vidimo i ostale članove ekipe. Evo i, dakle, na kraju sam ipak bio deveti, ova partija nije ušla u zbir. Nisam bio deveti. U ekipi sa 12 poena. Hajde da vidimo, ima tu još nekih statistika. Ako malo, ima jedan ovde, mislim da ima jedan timski, vidimo kakva je performansa. Ono što sam ja uradio, uopšte nije loše. Skoro 2100, evo na devetom mestu sam u ekipi. Za ovako visok nivo, stvarno dobar rezultat. I plasman u četvrtu B ligu, meč koji se igra u četvrtak. Bilo je zaista zanimljivo, nadam se da ste uživali. Srdačan pozdrav!